Dakle, sjede vuk i zec i razgovaraju i kaže zec vuku, ne znam da li znaš, ali šumom harači pristani jelen koji će te poševit kad se najmanje nadaš. I sad ovaj kao kom ima da nema šanse i ode u... Jel snimaš ti ovo? Okej. I ode šetat po šumi, vuk, i eto ti vraga izlazi na to jelen, poševi ga na brzaka, izbriše i vuk sam na tiltu zbunjen, vraća se natrag zecu i kaže jebote, fakat ne vjerovat, ono, ima si pravo, upravo me ono, fucking pristojni jelen poševio. I zec kaže, da, je, vidiš kad nisi pazio, ali ja kao imam ono, protiv toga, imam kao recept, svako večer kad spavac, stavim čep iza. I kao nema bojazni. I tako tu večer zec ide spavat i stavi čep da bi se zaštitio od pristojnog jelena, kad li čuje u mraku. Dobro večer.